Evo ko je osvojio 24. mesto u Eliti 9. Takmičari ostali u šoku kada je Milan izgovorio njeno ime. Svi su ostali u šoku kada je Milan izgovorio ime osobe koja je ispala tik pred superfinale. Voditelj Milan Milošević ušao je u Belu kuću nakon što je napravljen prvi presek glasanja u večerašnjem finalnom izbacivanju. Milan je pozdravio takmičare i krenuo da podiže ugrožene. Jedan od najugroženiji je Nerio, rekao je Milan. Malo su zakazali glasači, ali dobro, nema veze, vidjet ćemo gde ću ako ispadnem, ali ne brinem se, rešit ćemo nešto. Ja bih voleo da ispadnem posle Hane, bilo bi joj lakše da ode ona pa ja, voleo bih iskreno da uđem u superfinale, rekao je Nerio. Naredni ugroženi je Janjoš, rekao je Milan. Ovo je treći put da me dižeš, ne verujem da su glasači zakazali, ali znam da će sigurno biti angažovani u ponedeljak, rekao je Janjoš. Janjoš je siguran u sebe, pokidao je sezonu. On ove godine nikog nije vređao, nije ulazio u ljubavne odnose, sve je ispunio što je hteo, a ovu sezonu je pocepao. Poželela bih mu prvo mesto, ali naravno da sam ironična. Danas su komentarisali moj klip, jer nema dece, ali ja znam sve, a oni prave ironiju kao da mu se deca odrekla, rekla je Kačavenda. Naredni ko je ugrožen je Jasmin Durčić, rekao je Milan. Danas ću ja da budem podignut, moji glasači su zakazali jer gledaju Mustafin story pa nisu glasali, ali ja idem. Top 2, rekao je Jasmin. Milane, digni luku pa da budemo sa svim tečama, dodao je Nerio. Naredni koji je ugrožena je Matora, rekao je Milan, pa je podigao Minu Vrbaški i Boginju, pa je rekao da Boginja sedne. Ovo je prvi presek u nizu večerasa, vreme je da spustimo još jednu osobu, a to je Janjoš, rekao je Milan, pa je otkrio da su Asmin i Matora sigurni. Odlukom vaših glasova večeras ispada Mina Vrbaški, rekao je Milan.